prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Nova avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Halo. Jesam, mama, jesam, oprao sam veš. Da, nisam pomešao beli i šareni veš, nemoj da brineš. Da li sam uključio mašinu? Pa jes. Jesam, mama, uključio sam mašinu. Jeste, i taru sam obukao, dao sam je doručak i odveo sam je u školu. Jeste, nismo kasnili, majke mi nismo kasnili. Znam, mama, da je porodica dragulj. I da je naša porodica poseban dragulj i da treba da vodimo računa o jedni o drugim. Znam, mama, znam. Nemoj da brineš, ići ću po relju u pet. Važi, mama, važi. Mada mi nije jasno što idem po relju svaki dan u vrtić, ga vodim, pa ga vraćam, pa ga oblačim, pa ga svlačim. Pa bolje je bilo tamo da noći. Što nekad ne noći, a non stop idem po njega tamo. Znam, ja opet ali. Alo! Jao, znam, drugari, idemo na vežbanjac. Ja sam zaboravio, nego i mama non stop daje neke obaveze. Idemo na vežbanjac, ajmo. Kroko loko, pa danas ti je rođiš. Srećan ti je rođendan. I jao, i mom, tati je rođendan. A ja sam zaboravio, upisao sam u kalendaru. Ima mama opet da me ubije, da znaš. Doći, polako, nije tom tati rođendan. Danas imamo vežbu koja se zove tatin rođendan. Au, brate, oladio sam, sad je pokaži tu vežbu. Drugari, imamo jedan poligon koji se nalazi ispred nas i na kraju poligona imamo balone za tatin rođendan. Preskačemo poligon, uzimo balon i vraćamo ovdje kod nas na početak. Da li smo spremni? 3, 4, sad! Držimo ovdje balon, trčimo gore iznad glave. Može, stavljamo u džak. Ajmo. Sa njom uvek pesma, najlepša se čuje. Gdje je dobra muzika i vodica, a i Milena tu je! Ćao, drugari! Evo, ja sam doveo Sirenu Milenu i vas od Talasa. Podelite voda, voda, vodica za naše drugare. A, Ivane, ko je bio najbolji? Doco, svi su bili odlični, ali ova ekipa čini mi se da je malo bila brža da se... A ko je bio najbolji pojedinačno, bre? Ko ti je najbolji od sve dece? Ja mislim da je ova princeza danas bila odlična. Princezo, ti si od naših drugara iz Aqua Thermal kluba. Stil je važan, dobila voucher za plivanjac. A mi, drugari, idemo dalje! Drugari, otvoramo novu sezonu ovih naših porodičnih recepata. I kao što vam samo ime kaže, porodični recepti,
Znači, neće nam kuvari biti samo deca. Tu su njihovi roditelji, bake, deke, strine, ujne i tako dalje. Bitno da vam pokažemo da nećemo samo želiti te zdrave recepte, nego želimo da vam pokažemo kako treba da se družite sa vašom porodicom i da kvalitetno provodite vreme. A s nama su daleko poznati Borević i to je naš poznati kuvar Vuk i njegov tata Salej. To je jedan moj mnogo dobar drug. Nego kažite vi meni, drugari, šta mi danas meni pripremate? Pripremamo tatinu pastu. Tatinu pastu? O, sve je u znaku tata, kao što smo imali i vežbanac tatin rođoš. Ajde vidim kako sve to ide, ta pastica. Da vidimo kako ide. Ajde mi to meni lepo. Čekaj, stani, pa moram i ja nešto da kažem. Valjda si me predstavio kao tata koji sa svojim sinom redovno kuva. Vi, ali ne ručak, Sale. Mi najbolje radimo doručak. Stvarno? Da. A nas dvojice kad uzmemo da pravimo ručak, to je potpuna papazjanija, jel da? Da. Šta uradimo? Šta uradimo s kuhinjom? Pa, kada smo mi i u kući sami da kvalitetno provodimo dan, tako što celu kuhinju ispravljamo. Pa dobro, pa nije to loše, šta ti ima veze? Pa nemoj sad da nas odaješ. Šta nam ide Vuče sada? Prvo ću da stavim sve ove neke makarone i u ovu činiju. Pa dobro, to je integralna pasta. Tata, i zamolit ću te da iseckaš rukolu i maslinu. Vrlo rado. Ja ću to brzo da uradim. A šta ćeš ti da radiš, Vuče? Stavljam pelat ili sos i od paradajza. Pa ću sad sve ovo da promešam. Pa ću sada sve ovo da sipam nekako s ovim. Nekako da pomognemo to malo, ajmo Vuče. Pa ću sve to da promešam. Šta je sad ostalo dalje? Pa ću sada da stavim paradajz. Pa ću opet da promešam. Pa ću sada da stavim so. So, obavezno. Pa ću sada da stavim... Šta je to sve? Kako se prezizam? Bibera možda malo, a? Da, bibera. Obavezno da se kine. Ide malo peršuna, pa origano. I na kraju ide maslino ulje. Pa ću sve to da promešam. I tatina pasta je tu pred tobom. Predano. Ajmo mi sad, Sale, daj, molim te. Jednu, tato imamo viljuške, kašike. Evo, ja ću viljuškicu. Evo, ja ću jednu. Evo. Pa e, ali znaš šta mi radimo, Sale, da ti kažem, mi kad je ovako pasta gotova, znaš, mi obavezno pogledamo utakmicu, na primjer, kad igra Crvena zvezda, Partizan. I naravno, uvek pobedi Crvena zvezda. Pa nije baš uvek, znaš, nekad pobedi Partizan, znaš, nemoj tako da idemo, znaš. Ali ne, ali... Nije nekad, nego, znaš, ali ja, ali ovo je nama talija, znaš, jer mi, kad god jedemo u pastu, mi obavezno tu utakmicu gledamo, jer tad uvek pobedi Crvena zvezda, tako? A onda retko pravite paste, znaš. Dobro, evo, Vuče, mogu nešto te kažem. Tako si dobro ovo napravio, da mora dobiješ jedan poklon, i zaslužio si poklon od naših drugara iz Vode, Vode, Vodice. Evo ti jedno lonče. Hvala. Molim. Idemo dalje. Ćao. Dragi moji, nadam se da ste danas uživali i da ste porodično gledali emisiju Zdravo dete. Mi se vidimo i sutra. Nego... Halo, mama! Pa kako sam eto rozu čarapu beli veš? Stavio sam samo beli veš. Pa kako je roze? Odakle ja znam kako je roze? Pa dobri, ako je roze još i bolje, baš je strava, cool je.
Dobro bre, mama, izvini, nemoj da se ljutiš, molim, tako sam pogrešio. Šta? Jao! Evo, evo, idem. Drugari, opet sam zaboravio mog brata Relju u vrtić da odem po njega. Opet kasnim! Jao, ne znam šta da radim. Jao, ako ga ostave, jao, kuku meni, šta će mama da mi uradi? Jao, drugari, odu ja, mi se idemo sutra. Peđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, voda, vodica, nova avanturica.